verzija 2 na papiru kaže da postoji unapređenja, kakav je zapravo u vožnji. Sponzor kanala je Motor Revolution. Hajdemo prvo da se fokusiramo na vožnju na autoputu, pošto smo tu u nekoj kraćoj deonici. Vožnja je mnogo prijatnija, mnogo je udobnija, zato što je sam prenos drugačiji na ovom modelu. Nema više onih vibracija, brptanja, baseva iz auspuha, i to se osjeća na otvorenom putu do te mere da je meni mnogo prijatnije i komotnije da vozim recimo ovu verziju 2, evo reći ću nego na primjer onaj 368K. To je prva stvar. Druga stvar, kada smo već na autoputu, to je, reći ću da je malo komotnija zaštita od vetra, ali zašto? Sedište na ovoj verziji 2 je mnogo tanje. Ja bih rekao pa čak i jedno santim 2 tanje u odnosu na prethodnu verziju, što znači da ja se sada više osjećam kao da sam utonuo u skuter nego da sedim nekako visoko i da me zbog toga štiti ovaj vetrobran koji doduše nije napravljen da bude kao na krstarici, ali u ovim trenucima, pošto sam ja malo utonuo, dosta mi rasterećuje glavu i opet čini moju vožnju komotnijom. Tako da neke male stvari su se ipak desile, a one su itekako dobre. Dobro, sad u tunelu nema otpora vazduha i G model hoće malo da poludi. Tako da to su neke sitnice koje mnogo znače. Ali ajde, kada smo već na autoputu, ja bih rekao između 120 i 130 može da se kruzira. Ok, sada imamo dosta vetra što možete i da čujete, tako da ovih 125 su apsolutno u redu. Dakle, otvorena vožnja bez vibracija, nema više toga što je bilo ranije i mislim da bi sa ovim modelom mogao malo više da izdržim na autoputu nego što bi to bio slučaj sa onim prethodnikom, upravo zbog manje količine vetra i zbog tog zvuka brptanja koje sam imao svuda po telu sa ovom prethodnom verzijom. Lepo je to što sad ovdje ima tempomat, vi ga upalite, setujete ga i on će sada održavati tu neku brzinu, što ume da bude možda i prevara, mislim, što može da bude i malo varljivo. Ja ovo ne bi radio na magistralnim putevima, možda eventualno na autoputu, pravo da vam kažem, ukoliko nema mnogo saobraćaja, a ako se na ovo dugme ovako malo to šprica, evo on polako dobija gas i on tu može na taj način da se koriguje, što je super. Sve se to poništava na pritiskom na kočnicu ili na dodavanje malo jačeg gasa i to je praktično to. Kada pričamo ovako o vožnji van autoputa, tu postoji nekoliko stvari koje su dobre na ovoj verziji. Ajmo da krenemo od samog ponašanja i oslanjanja koje je mnogo bolje. Zašto ću reći mnogo bolje? Zato što je prethodna verzija bila nekako tvrđa, brojni korisnici, vozači su se malo i žalili kako im je to sve tvrdo, pa su morali da podešavaju opruge kako napred, tako i nazad. Sada je to rešeno, dakle oslanjanje je mnogo mekše, model mnogo ležernije ide preko neravnina, opet čvrsto, ali opet jednostavno se bolje osjećate. Zontes je uradio nešto što i Honda sa njihovim ADV 350 od prethodnih godina, koje je bilo onako malo tvrđe, sada je to mekše. Naravno da se kopiraju bolji proizvođači, šta oni rade, sluša se tržište i eto, dobili smo mnogo udobniji model prilikom prelaska rupa, neravnina i svega toga na drumu, a pogotovo što, verujem, napred imamo sada i obrnutu viljušku, kao i kod svih ostalih modela iz serije 368, tako da to dodatno doprinosi stabilnosti i nekako boljem osjećaju vožnje i generalno oslanjanje na drumu.
Druga stvar, ajde sada već kada sam dao malo gasa, moram da spomenem, a to je ručica koja ima sad elektronski kontrolisan gas, tako da nemate više onog udarca na gas kad date gas da on hoće da poleti i da cimne. On sada linearno ubrzava, što opet može biti donekle mač sa dve oštrice. U gradu dobro dođe taj cim da možete, ajde, upotrebit ću taj izraz, da se ispalite negde sa neke crte semafora, da se malo bolje snađete u gradu kada je gužva, toga više nema. I nema više lufta na ovoj ručici, dakle vi kada već krećete da dajete gas, tu se nešto dešava. Nema lufta, nema onog više kla, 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 kla. Odmah stvar prelazi u akciju. Takođe, kada smo već kod gasa, njegov zvuk je sada tiši, nema više onog basa, nema više onog nervoznog rada agregata. Sve je to sada mnogo ležernije, tiše, uglađenije i podsjeća me na rad mog 350e, dakle vibracije su mnogo manje, gotovo neprimetne, nema više onog robuznog zvuka, što dobro dođe u gradu, ruku na srce. Nećete više biti tako primetni u saobraćaju kao sa onim prethodnim modelom, ali opet na ovako nekim putevima manjak vibracija dobro će vam doći, jer umeju onako malo i da vas protresu kada dajete jak gas i kada ste već na preko 5000 obrtaja, što će dobro doći na dužim putovanjima, pretpostavljam na autoputu, da ceo taj put podnesete mnogo bolje. Takođe, sedište je izgubilo onu debljinu i onu čvrstinu, sedište je sada malo tanje i imam osjećaj kao da više utonem u skuter, znači nisam više onako iznad njega, a taj osjećaj da sam ja malo više utonuo, boga mi godi mi zato što me ovaj vetrobran bolje štiti. Takođe, sedište nema više onaj jastučić koji su većina vozača prerađivali zato što ih je ograničavao, sada je to urađeno iz jednog dela, tako da viši vozači mogu malo da se raskomote. Evo, ja trenutno sam se tako namestio da, evo, u ovom položaju gotovo kao na K modelu. Imam osjećaj da sam u kruzerskom sedenju na ovom Adventure modelu, tako da ja ću to reći kao plus. Ono što je minus, a to je da sada pri kočenju vaša guzica hoće da klizne malo napred. Ne malo, hoće da klizne napred i to onako solidno napred. Ja trenutno nosim moto pantalone koje na tom 7 modelu imaju onako malo grublju postavu, upravo da bi se to sprečilo, ali ni to me ne zaustavlja da idem napred na malo jačem kočenju. To je neko moje iskustvo, ne znam šta vi nosite tačno kada vozite, manje bitno, možda će se neki drugačiji materijali drugačije ponašati, ali po svemu sudeći na proteklom modelu nisam imao taj slučaj, ovde hoću i da malo kliznem napred, što mi se ne dopada. Obrnite, okrenite, možda vam stvarno modifikacija ne gine kod majstora Srđana, kako bi se eventualno to sprečilo. U suštini, viši vozači od 185 mogu sada da se nadaju malo boljem položaju za sedenje, koji će njima biti komotniji i udobniji. Što se tiče komandi, sve je to sada već malo drugačije. Imate ovaj joystick, imate meni. Na proteklom modelu jedno dugme, jedna akcija, sada je jedno dugme, više klikova da biste došli do akcije, što u principu u početku može da bude malo, za mene koji sam navikao na prethodni model, sad moram da vidim da se snalazim, ali generalno lako se to postiže. Ovo T ne znači traction control, znači touring, dakle sport i touring. Mod vožnje, sada imamo i temperaturu na ekranu, ali nemamo više koliko nam je ostalo kilometara do nekog narednog servisa. Ja volim kada vidim koliko mi je kilometra ostalo do narednog servisa, toga sada nema, izgleda mora da se ulazi dublje u informacije kako bi se to i primetilo. Šteta,
Ali dobro, imamo sada dugme i indikator maglenki koje ne pokazuju više žuto nego samo belo, pretpostavljam zbog tehničkog pregleda ili ko zna čega. Verujem da tu postoji neki džek koji može da se ukači, namontira i da se to sredi. I praktično, da ne kažem to je to, ali ja verujem da ovaj model ima mnogo toga pozitivnog, čak bi se usudio da kažem da je skroz drugačiji model, kao da je se radi o nekom drugom skuteru nego što je to bio slučaj do sada. Meni to više prija, bolja zaštita od vetra jer sam nekako lepo ušuškan, manje vibracija i pravo da vam kažem, meni je to za početak dovoljno. Sve ostalo, verujem da je ostalo isto. A evo, Nikola i ja se polako približavamo Lajkovcu, idemo na snimanje i želim ovom prilikom da vas pozovem na sajt samoskuteri.com jer su u toku 3 objavljene vožnje, 2 za članove udruženja na 2 točka, a jedna otvorena vožnja koju organizujemo kolega Tomić i ja 19. jula, sastanak na parkingu Emecete na Bežanijskoj kosi u 9:30, polazak u 10:15, idemo malo na Avalu da se družimo, da se vozimo, da razmenjujemo iskustvo, da se upoznamo i da vidimo šta ćemo i kako ćemo dalje. Šta vi mislite o ovom modelu, posebno u verziji 2? Ako sam nešto preskočio da dodam, molim vas, dopunite šta i kakva su generalno vaše iskustva sa ovim 368G modelom, napišite u komentaru, a do nekog našeg narednog viđenja i susreta ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.